Poštovani građani Republike Srbije, ovo je dnevno obraćanje naciji predsjedništva Dosta je bilo iz hola Narodne skupštine. Danas smo Skupštini predali predlog zakona o poništavanju izbora održanih 21. juna. Razlozi za poništavanje izbora su više nego očigledni na osnovu svega o čemu smo govorili do danas i na osnovu svega što smo radili od praktično samog izbornog dana i na sam izborni dan pa do danas. Ovi izbori su falsifikovani. Falsifikovani su tako što je vlast prikupljala potpise za 20 lista, sve liste osim Dosta je bilo, onda je dobila sve kontrolore na svim biračkim mestima, pa je onda na biračkim mestima praktično falsifikovale zapisnik jer nije bio niko da se buni. Popunili su zapisnik bez obzira na sadržaj biračkog materijala, odnosno na sadržaj džakova. Mi smo to utvrdili, pronašli smo da nedostaju neupotrebljeni listići u jednim džakovima, onda su onda korišćeni u drugim džakovima koji imaju višak biračkog materijala, odnosno imaju više listića nego što je birački odbor zaprimio. Pa onda nakon toga da je na određenim biračkim mestima su ukradeni glasovi suverenista liste broj 15, pa na trećim su dodavani, pored krađe našoj listi, dodavani su listići drugim listama, znači izbori su dokazano falsifikovani. Pored toga, vlast je propustila, odnosno RIK je propustio rok iz člana 78 Zakona o izboru narodnih poslanika i nije u roku 96 sati od zatvaranja biračkih mesta objavio rezultate sa tih biračkih mesta. Pa su onda dalje posegnuli za nastavku pravnog nasilja nakon što je Upravni sud oborio njihova nezakonita rešenja. Praktično izbori su trebali da budu ponovljeni na trećini biračkih mesta. Oni su krenuli ponovno odlučivanje. Došlo je do skandaloznih novih odluka Upravnog suda. RIK je onda takođe posegnuo za glasanjem preko e-maila, odnosno držali su e-mail sednice, što je suprotno zakonima Republike Srbije. Sve ove stvari smo naveli i u ustavnoj žalbi. I onda nakon toga su nam se interesantno u ustavnoj žalbi pridružili se i Šešelj iz Radikala i par drugih i PSG. Tako da sad imamo celu tu materiju pred Ustavnim sudom. Sve skupa, potpuno je jasno da su izbori pravno oboreni, da imamo neodržive presude Upravnog suda, da su propušteni svi rokovi i ovi izbori moraju da budu poništeni. Zakon koji smo predložili Narodnoj skupštini upravo to i zahteva, on je podnešen jutros. U ovoj igranci između vlasti i Dosta je bilo oko falsifikovanja izbora, vlast očigledno boji naroda ispred Skupštine. Pa su imali planove da održe Skupštinu u Sava centru. Pa smo mi to juče i objavili, kazali da se vlast ponaša kukavički i da za lopove koji su pokrali izbore i odgovara da nemaju Skupštinu u Narodnoj skupštini, nego to da rade u Sava centru. Pa danas vidimo da neke signale poslanici vladajuće većine govore o tome da oni ne znaju da li će biti u Sava centru ili ne. Naravno da ne znaju, ni jedan od poslanika vladajuće većine nema pojma o tome kada i šta će se desiti i mi bukvalno u ovoj igri mačke i miša sa vlašću pokušavamo da ih uteramo u ono što mislimo da treba se desi, a to je da ih sačeka narodni protest ispred Narodne skupštine. Blokiranje Narodne skupštine evo sada ima smisla, pošto oni moraju da konstituišu tu falsifikovanu skupštinu da im ne bi propala. Krajnji rok je 4. avgust, to je iduće sedmice, i sada imamo priliku da jednim velikim nenasilnim protestom blokiramo skupštinu i onemogućemo im da se konstituišu, da moraju da se konstituišu negde na livadi, a ne u Narodnoj skupštini, pošto ne radi se o Narodnoj skupštini, nego se radi o falsifikovanoj skupštini sa falsifikovanim poslanicima na osnovu falsifikovanih zapisnika. Poštovani građani, nema važnije teme od ovih. Ja znam da imaju druge teme kojima pokušavaju da vam skrenu pažnju sa glavne teme, pa se svakodnevno plasiraju neke nove stvari, neke nove priče koje bi da vam odvuku pažnju sa glavne teme, a to je oboreni su falsifikovani izbori, obaranjem falsifikovanih izbora mi u stvari obaramo vlast. Vlast gubi skupštinu, gubi vladu, ne može više ništa ni da potpisuje. Frapantno je da za ovo vreme, dok traje ova borba za obaranje falsifikovanih izbora, vlast pregovara u Briselu sa prištinskim vlastima oko nekakvog pravno obavezujućeg sporazuma po
zahtevu Berlina, odnosno Merkela. Ovo je prosto neverovatno da se dešava. Ono što nam je takođe interesantno, negde od tada, od izbora i kad je počela ova naša borba za obaranje falsifikovanih izbora, kreću napadi iz opozicije. Pa je tu prvo bio Sergej, ja ne bih ponavljao njegove reči, Trifunović iz PSG, to je zaista nepojmljivo da neko se koristi takvim rečnikom prema bilo kome, a da ne govorim u političkoj komunikaciji. Nakon toga smo imali nekoliko dana zaredom napade Đilasa, zatim napad Noga, pa onda napad Dragaša koji je takođe išao sa tim i evo danas vidimo i napad Šapića, dobio je naslovnu stranicu novina na kojem iznosi prvo jednu uvredu koja nema ni jedno dokaz iza nje, a svakako je uvreda, nego iznosi neke laži tipa da sam se pozivao na imunitet u predmetima koje on vodio protiv mene za krivična dela koje je vršio na Novom Beogradu. Prema tome, nama je interesantno da se ovo sada dešava, očigledno je da ovo što radimo daje neki rezultat, da smeta očigledno svima, nama je čudno da smeta opoziciji. Za Šapića je do duše jasno, on nije opozicija, on radi za vlast, međutim za ove ostale koji se izdaju kao opozicija, izgleda da im više smetamo mi nego činjenica da su izbori falsifikovani. Frapantno je da mediji o ovom falsifikatu ćute, da ćuti cela stručna javnost, da ćute nevladine organizacije koje finansiraju Berlin i Evropska unija, kao da svi zajedno jedva čekaju da se ovo završi, da dobije u tročetvrtinsku skupštinu, da vlast je dobije, da bi završili neke poslove. Znači, ovo je nešto što mi ne želimo da pustimo. Ako dopustimo falsifikovanu skupštinu, to onda znači da smo im dopustili da nam otmu narodnu suverenost, da smo im predali vladavinu prava, bez borbe, da smo im dali demokratiju i da nam je praktično svejedno šta se dešava u Srbiji. Nama nije svejedno, mi ćemo se boriti na svakom koraku, ovo je već stiglo do Suda za ljudska prava u Strazburu, pred Upravnim sudom, Ustavnim sudom je nekoliko predmeta, stižu i nove predstavke za sud u Strazburu. Mi ovo nećemo pustiti, ovi izbori su falsifikat. Podsjetiću vas sve, poštovani građani, ovako je bilo i 1996. godine, kada je vlast uhvaćena u krađi izbora, pa su onda građani, narod, bio na ulici 3 meseca. Toliko im je trebalo da se ti falsifikovani izbori ponište. Danas izgleda, niko iz opozicije ne želi da stane iza toga, još uvek pevaju pesmicu bojkota, kao da su bojkotom nešto postigli. Kad sam ih zvao da kontrolišemo taj bojkot, da iskontrolišemo izlaznost, nisu hteli, iako smo mogli da imamo kontrolore, iako nismo, i da ne izađete na izbore, oni koji imaju narodne poslanike, imaju pravo na predsednike biračkih odbora, na zamenike i tako dalje. Pre toga mi ovu borbu nećemo napustiti, očigledno sada već smeta i opoziciji, međutim, poštovani građani, ovo nema alternativu. Ili ćemo im prepustiti da nam preotmu Srbiju, ili ćemo odbraniti našu demokratiju, našu vladavinu prava i našu narodnu suverenost. Ovo nema nikakve veze sa Dosta je bilo, ovo nema nikakve veze ni sa cenzusom, ovo ima veze sa odbranom narodne suverenosti. Ukoliko imate neka pitanja, izvolite. Ja mislim da vlast čeka da vidi kako će se odviti ovo sve pred Ustavnim sudom. Takođe, razmišlja o posledicama svega ovoga pred Evropskim sudom za ljudska prava. I kao što je išao kod Merkelova i kod Makrona da moli za priznanje falsifikovanih izbora, sada mu još uvek nije baš najbolje odlučio šta da radi i šta mu je naredni korak, a naš posao je da vlast priteram u ćošak, odnosno da isteram ovo sve skupa na čistac. I konačno, boji se protesta. Odnosno, voleo bi na sve načine da izbegne proteste ispred Narodne skupštine, jer sama činjenica da ljudi izađu i protestuju protiv poslanika i kažu da su falsifikovani je velika mrlja na licu vlasti. Prema tome, ovom prilikom ponovo pozivam sve građane da kada budemo saznali kada je konstitutivna sednica, da svi izađemo ispred Narodne skupštine i da mirnim protestom odbranimo narodnu suverenost.
Pa ovo nam govori o celoj farsi koji se dešava oko toga. Prvo, zabrana okupljanja ne može da se odnosi na narodne poslanike. Ona bi trebala biti ukinuta i za 10 ljudi, trebala bi biti ukinuta za sve građane. Treba samo da, dok još uvek ne znamo tačno šta se dešava sa virusom ili koji je najbolji odgovor, trebalo bi izbjegavati masovna okupljanja. Međutim, ono što je bitno je da ne može Narodnoj skupštini da se zabrani sastajanje. Ne može ni jedan organ izvršne vlasti to da uradi. Tako to je bila besmislica i kada je uvedeno protivustavno vanredno stanje, to je besmislica i danas. Još pitanja? Hvala vam.